Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dobro mi došli. Gledajte emisiju Neka pesma kaže. Na programu ste Radio Televizije Vojvodine. Ja sam Nataša Ilić-Jovanović i bit će mi drago u narednih 50-ak minuta družiti se sa vama i svojim gostima. Nadam se da će uživati, naravno, kako uho, tako i oko. Pošto je sa mnom moja dugogodišnja prijateljica, odmah se ograđuje, mi se ne persiramo, da ne bude da nismo ovako kulturni. Gordana Gocelazarević, žena koja je sa 17 sa Kudom Ivo Lola Ribar obišla tadašnju celu Veliku Jugoslaviju, pevala kao slavu pa je primili u Đerdan, a sve ostalo je istorija. Dobro mi došli. Hvala lepo, bolje vas našli i vama u studiju, a pre svega velikom gledališnom auditorijumu širom sveta. Tako je, uz pozdrav naravno svim gledalcima koji nas prate putem RTS, satelita, sve mi se više javljate, tako da hvala vam na poverenju i gledanju. I evo, ja taman se ogradila i rekla da neću da ti persiram, pa onda rekla dobrodošli u množini. Ali dobro, ajde da to bude za oba gosta, da odmah otkrijem i drugog. Uvek imam problem kada je u pitanju pripreme intervjua sa mojim dragim Zaharom. Zašto? Fascinirana sam iznova i iznova njegovom svestranošću i nikad ne uspemo sve da kažemo, jer je zaista i poliglota, i kompozitor, i šahista, i pisac, i mangup da dodamo. Dodam još nešto. Ajde. I mojom fizičkom lepotom. Eto, pa da te ja kažem mangup. Žene prosto ne odolevaju, tako je bilo, tako će i biti. Milutin Popović, Zahar, dobro mi došli. Volim da vas vidim kod mene. Ja volim, zaista dođem i u Novi Sad i u vašoj emisiji. Vezan sam, to ćemo vidjeti u toku emisije, za mnoge, mnoge emisije koje sam ovde imao. Ništa ružno nisam doživao ovde. Čak sam odličan prijatelj sa svim članovima orkestra. Aha, da, bez izuzetka. Bez izuzetka. Dobro. Kada sam već kod orkestra, da i njih spomenemo, zaista lijepo sarađujemo. Evo, već nekoliko sezona unazad, veliki narodni orkestar RTV-a pod upravom Miće Jankovića. Momci su spremni kao zapete puške. I evo, kada sam, dragi moji, otkrila sve goste danas, liči da će biti specijal, a tako će i biti. Znači, malo ćemo napraviti drugačiju emisiju. Imamo puno lepih priča, inserata, najava, koncerata, jel' tako, Zahare? Da. Tako da bit će svega pomalo. Evo za početak, Zaharova pesma. Naravno ćemo danas pevati Zaharove pesme, zato što su Golca i Zahar izuzetno lepo sarađivali tokom karijera. I Golcine neke pesme koje je Zahar napisao su ušle u izbor za najpesmu 20. veka. Dakle, Svilen konac, tekst i kompozicija Milutin Popović Zahar, a peva Golca Lazarević. Dobro mi došli. Svilen konac, srbijanski tron, sitna žica veza, tanak ja malena, a ti sladak joj. Milane, dragane, ej, mirovanje moje, samo rave. Košuljica izvezena, ja malena isprošena za Milana. Košuljica izvezena, ja malena isprošena za Dragana. Svile konac pletem od sna, tanka pređa srce se tka, pa se pokida. Ej, ženjo moja pusta, devojačka, ej, ženjo moja pusta, devojačka. Pokidala joj, Milane,
prepuštena ja, malena ostavljena od Milana. Košulica izvezena ja, malena ostavljena od Dragana. Hvala lepo, Goca Lazarević i Svilen Konac. I moram još jednom napomenuti, pored ove pesme, dakle Svilen Konac, tu je i Vidovdan i još 40-ak, tačno 40 pored ove dve, pesama Milutina Popovića Zahara, koje su ušle u najuži izbor za najpesmu 20. veka. Pa malo li je Milutine Popoviću? Pa vek je dosta dug. Jel tako? Da, da, da. Dosta se tu pesama napisala. Statistike se vode onda kad je svemu kraj. Ja bih pričekao malo. Aha. Biće tu još neka pesma. Biće tu još, jel tako? Evo sada ću vas vratiti u 1995. čini mi se godinu, ravno 20 godina od vrlo popularnog show programa koji ste snimali upravo u saradnji sa ovom kućom, tako, tada televizijom Novi Sad. Divna Vasilija Radojčić, beše nekad Mitke i Koštana, i to je Zaharova pesma. Tako je. I Staniša Stošić, Zbog tebe mome ubava. Za mnoge vaše pesme, dok uživam ovim umilnim glasovima, se misli da su izvorne. Mislim da nema veće zaista ove. Ne, ove dve pesme su biseri, zaista. Znam da ih volite i vi, jel' tako? Volim ih i ja. I, nisu među nama više ni jedno ni drugo. Tako je. Ali uvijek se radošću i zahvalnošću sećam. Bili su divni ljudi i fenomenalni pevači. Tako je. Zaista uživamo ovim pesmama. Pri odabiru pesama kojim ćemo ilustrovati, imala sam problem jer ih je toliko divnih bilo zaista. Imali ste divne goste u tom show programu. Da, jesu. I moram reći da ono po čemu ste publici negde i najpoznatiji jeste vaš rad sa velikim zvezdama narodne muzike, a da ne pričamo o pronalascima. Ja? Da sve to bilo, Zahar nas nađe pa će nas pronaći. Da sve to bilo, Zahar vam prikazuje u toj emisiji nekadašnje Novosadske televizije dok ste bili na brdu. Da, da, sad kad ste sišli dole, mi se sećamo toga, a uskoro mislim da će Novosadska publika imati prilike uživo da to vidi u jednoj retrospektivi u studiju M, verovatno u toku ovog idućeg meseca. Čekajte, to je da obeležite, dakle, jedan lep jubilej saradnje sa ovom kućom. Jubilej te emisije saradnje sa ovom kućom, tačno tako. Ali moram da vas pitam i za jednu pesmu koju voli široka publika, to su Ivanova korita i lepa saradnja sa Merimom Njegom, jer to znam isto da volite tu pesmu. Da, ja mislim da mi je najdraže da se setim, otac mi je Crnogorac iz tih krajeva. Dobro. I kad god pomislim nešto što sam lepo stvorio, pomislim na nekoga koga već nema, ili je majka, ili otac, ili brat. Tako da sam vezan i na taj način, kao da me čuju ovde dok se te pesme izvode negde sa neba i gledaju i smeju se. Smeše se. Ajde malo da uživamo Zbog tebe mome ubava. Volim ovu pesmu pa ćemo se vratiti u studiju. Staniša Stošić. Dertovi da si razbije Hoću da ubijem.
Zbog tebe, Momo, je Ubava i emisija Zahar vam predstavlja. Beše to pre 20 godina. Ja mislim da se preko 10 puta reprezirala na našem kanalu. Ja mislim najviše. Najviše. Ali nije zasadila. Bila je iz svih oblasti muzike ponešta je bilo. Jeste. Jeste, zaista. I ovaj, od klasične džeza narodne. I evo, pred kraj ovog malog bloka, da li je tačno do sada imate 2.500 pesama i autorskih kompozicija registrovanih u Sokoju? Da, ali, da, taj broj dalje raste. Ali još nešto tačno. Da? Od tih 2.500, rado bi se odrekao jedne hiljadarke. Jer sam to radio ili po narudžbi ili sam radio sa pevačima koji mi nisu baš bili po volji. A, pa dobro. Ali kažite mi, ili od ovog ima neke zarade? Mislim, ili vi možete, im dobijete neku nadoknadu? Ja da sam, kako to ide? Mnogi ljudi kažu da si žive u Americi, tvoji bi pravnuci živjeli od tvojih pesama. Ovo što danas mi dobijamo preko autorske agencije, mogu to pred kolegama da kažem, to se zove bakšiš. To nije zarada. Da nas izvedete na kafu. Da vas izvedem na kafu i možda na porciju ćevapa negde. Na primer. Evo, vratit ću vas sada. Mislim da je ovo Duče 1985. godine. Malo kopamo po arhivi. Dobro. Pazite, ovo je isto vrlo tesno vezano za mog današnjeg gosta Milutina Popovića Zahara. Fenomen Lepa Brina, jedna rodoljubiva pesma. Kako gleda naše more, naše reke, naše gore, svu lepotu gde sam rođena. I sve što bi reći znala, u srcu sam zapisala, živela Jugoslavija. I sve što bi reći znala, u srcu sam zapisala, živela. Živela Jugoslavija, jedna rodoljubiva pesma, ja Boga mi znam, a možda šira publika ne zna. Mi smo imali divnu himnu kad smo imali staru lepu Jugoslaviju. Imali smo i divnu zemlju. I divnu zemlju smo imali, to je tačno. Od Vardara pa do Triglava, to je vaša kompozicija. Da. Potom Doris Dragović. Doris Dragović, Hej Jugosloveni. Hej Jugosloveni. I danas rekordna broj poseta na... Na YouTube-u. Na YouTube-u. Dobro. 1.000.000. Fantastično. Znači da jugonostalgičari žive još uvijek. A to samo znači da ste vi mnogo voleli našu lepu Jugoslaviju. Pa ja sam volao svaku zemlju za koju sam smatrao da je lepa, jer smo bili mladi, lep nam je život bio, lepa zemlja. Mislio sam da dugujem i Bogu i ljudima sve što mi se dešava. A dešavale su se lepe stvari. Onda sam počeo da se stavio ružne stvari, tako da kad pričamo o pesmama koje sam stvorio, mnogi kažu, ma šta taj svira tu, Tito, već počinju oni zli jezici da pričaju priče. A zaboravljaju da smo se tada voleli, da su ubistva i kriminal bili svedeni na najmanji. To su bili kurioziteti, bili smo srećni, mladi i živjeli smo u jednoj sređenoj zemlji. A zlih jezika će uvek biti, a pesme koje je Zahar u to vreme stvorio će, Boga mi, dugo živeti. Evo, Lepa Brena. Dakle, setili smo se malo novogodišnjeg show programa Brene i Slatkog greha. I kada smo samo kod Brene, kratko, moram za fenomen Lepa Brena da vas pitam. Čačak, Mile voli disco. Šta ste još za nju pisali? Duge noge, Dama iz Londona. Dakle, Brena i vi ste baš ono usko se razvijali, super. Da, onda jedan dan života. Jedan dan života smo. Miroslava Milićem. Ta ima ogroman broj pregleda, isto tako. I to su sve vaše kompozicije? To su moje kompozicije i to su merdevine zlatne stepenice preko kojih se Brena sa lakoćom popela vinulo visine. Zašto? Ne zato što je bila najbolji pevač, daleko toga, ni sad nije. Ne zato što je bila najljepša, možda je bilo i lepših. Ne zato što je imala divan orkestar, ima boljih orkestara, jedan je tu. Nego prosto zato što je bilo drugačije. Drugačije, smelije je odgovaralo vremenu u kome su se te pesme lansirale. Mile voli disco ili recimo Čačak. Kako je to prošlo? Pa prosto zato što smo mi bili zemlja seljaka, kad je tek počela lagana, stidljiva migracija iz sela u grad. Mile voli disco, a ja kolo šuma disco. Hoće roha, ja jok, samo volim Čačak, kolo Čačak. Tako, da, da. Tako da sam ja pogodio u samu srž jedne podsvesti jugoslovenskog naroda u celini,
i to je Brenu vinulo kao raketu na mesec. Ja samo moram da zaključim koliko je to Brenu vinulo zahvaljujući vama. Toliko ste, boga mi, i vi od toga negde i vam je Brena pomogla da malo brže dođete do nekih ciljeva koje ste, možda biste ih sporiji, dostizali da nije bilo Brene. Ruku na srce. Messi je najbolji fudbaler u Barceloni, ali bez ostalih 10 igrača ne bi bio Messi. I to je tačno. Bravo. Evo, ja ću sad vam prepustiti scenu i vašu divnu violinu, o kojoj ćemo nešto kasnije, pošto imamo bezbroj divnih priča, i čućemo šta. Šta ste nam odebrali kao numeru? U vezi violine, ova divna violina je divna jer nije moja. To mi je naš prijatelj Šen dao za ovu upotrebu ovde. Aha, evo, pozdrav za gospodina Šena. I posle kažete, kaže, zlobni muzičar, jedan drugog nisu, ovi su ljudi okej. Ma divni, najbolji na svetu. Evo, izvolite violinu, Šenovu. Šene, ili mogu ja... Evo, gudalo. Niste samo rekli šta ćemo čuti? Ne znam, čućete. Ajde, dobro, da i se iznenadimo. Ajde, važi. Pojma ne. Thank you.
radili. Goca Lazarević i Mara, Mara, Maramica iz neke 1970. godine i mislim da je ovo prva pesma koju je Zahar, ili Mar među prvima koju je Zahar napisao Goci. Znam da su dugo i uspešno sarađivali, bili su supružnici, to vi već jako dobro znate, tako da i nakon nekog zajedničkog života Zahar je ovaj komponovao Goci. Gledamo i ovoj žutoj haljini, moramo da pohvalimo i styling i kako Goce izgleda. Mada mislim su tebi dosadile ovaj. Dosadili već komplimenti, ja? A koje ženi dosadili komplimenti? Naravno, više bih volila da je to stiglo od voditelja nego od moje drage prijateljice, ali svakako prija. Jeste, a ovaj pesma je samo sa malom ispravkom nastala. 77. To je bila jedna od prvih pesama komponovanih koje sam ja otpevala, a koje je on komponovao. Zapravo uopšte, početak neke naše saradnje, zajedničke karijere. Poslovne saradnje. Poslovne saradnje. Poslovne saradnje, dobro. Koja je vrlo plodna i dugovekovna. A ne znam da li gledalci znaju simpatičnu priču da je tada Goca radila, to smo pričali, mislim, nekom prilikom, kao šalterski službenik. Radila je u jednoj turističkoj agenciji, a tada je Mara, Mara, Maramica već bila veliki hit, pa dođe mušterije, pa traže autogram, pa ti nisi znala Jana gde da se okrećeš. Jesam ja tebe video mala juče na televiziji, a ja, mene je sramotarko. Ne, niste. Aha, pa dobro. Jer ne znam da se računam. Treba da izračunam. Valjda je zato i propala ta organizacija. Da, pa nije. Zato što je Goca radila i pevala, jel da? Pa nije se postizala. Ne, nego propala, zaista. To je bio neki general turist, nekakav... Centro turista. Centro turista, Baneta Vukasavljevića, mojim prijateljem. Nebitna je ta priča. A dobro. Ali u svakom slučaju, ono što jeste bitno, ja ću sada od onih početaka sada potpuno da preskočim više decenijsku divnu Gocinu karijeru. I da pustim gledalcima, pretpostavljam da su neki videli, možda neki nisu, jedan od najboljih videoklipova ili popularnije, kako to vole da kažu, spotova koji se uradila u karijeri. U pitanju je numera Džinđuva, skupo deluje, sad dalje stvarno bilo skupo, ne znam, ali ovo je radio vaš sin, zajedničko vaše dete, Miloš junior Zahar. Ja mislim da se iz ovog klipa svaki profesionalac može vidjeti da se radi o jednom van serijskom talentu. Kasnije je dobio Zlatnog viteza u Rusiji kao režiser, a ovo je priča o mom sinu, o njegovom meću, ne o očevu. Pa to se jako dobro vidi i evo hoću Gocu da pitam kakva su to bila iskustva. Ajde malo dok ilustrujemo ovo. Ovo je stvarno jedna priča, onako potpuno filmska. Kao što je Zahar perfekcionista u komponovanju, tako je i naš sin Miloš perfekcionista u tom svom rediteljskom poslu. Tako da iskustva mi se nastavljaju. Došlo mi do ovde, od tada više nisam snimila ni jedan spot, jer 3 dana i 3 noći nije bilo spavanja i rad, jer on se mnogo trudio. Znači, spot koji je osmišljavan i rađen sa velikim entuzijazmom i ljubavlju, ne samo njegov, nego i njegovih drugara, prijatelja, naših kućnih prijatelja i svih. Svi ovi ljudi koji ovde učestvuju nikada nisu stali pred kamere, osim tada. Tako da je to bio jedan interesantan pionirski posao. Ali ti si ovde pokazala i svoje glumačke sposobnosti. Pa je, i plesačke. Ja sam čak išla i na časove plesa. Je li tako? Da. Pa vidi se, ajde da vidi i gledalci malo da izađemo, što kažu full screen, moje kolege. Akcija! Kao za tužnog mele za dušu, kao samo još nisi nam odgovorila na pitanje, on, pretpostavljam, jeste bio skup, ali nešto jeftinije od reditelja nisi platila. Jel da? Ja ga nisam čak ni kafom častila za ovo. Ja, sramota. On je rekao moje majici sa ljubavljom. Aha, neka, i stvarno je to uradio s ljubavljom, mi se malo šalimo, tako i izgleda. I to je zaista ono kad srce da, što Zahar jako dobro zna, apropo onih pesama za najpesmu 20. veka. Da, da. Srce mora da daš onom što voliš, inače to ti onda to što voliš ne vraća. Violinu kad voliš pa je sviraš, malo čas smo pričali sa orkestrom, ona ti vrati to. A kad je sviraš radi posla, tek da otaljaš posao, ona te mrzi, škripi. Mislim da gledalce zanima.
Dakle, Goca i, ovaj, i Zahar imaju dvoje dece, ali tako? Da. Videli smo Milošev spot, on je reditelj, završio je to. A ćerku ste, da, sada svoje. Pa baš lepo. A unučići? A unučići, ovaj, Dunja drugi razred i Balša prvi razred. E, opa, lepo. Pa vi ste bogati ljudi. Jako. Nego šta. I srećni. A kada pričamo o žanrovima muzičkim kojima se bavi Zahar, eto još jedne teme u kojoj uvek mogu da se izgubim, jer ne znam gde ću pre. Prvo smo krenuli od narodne muzike i od Brene, fenomena i tako. Međutim, sada ću opet da vam pustim jedan lep insert. Zahar vam predstavlja Jovan Kolundžija. Tada je gostovao i mali Stefan Milenković, on je tad bio dečak. Da. I evo slušamo vašu kompoziciju, je li tako? Ovo se zove Fontana, izvor. Dobro, dobro, Vrelo. I Jovan Kolundžija, volite da komponujete, dakle, na svim frontovima. Od džeza, narodne, ozbiljne. Ja ne znam, koja vas više vuče? Najviše me vuče neka mirna atmosfera u kojoj nijedna muzika se ne čuje osim žubo reke, huk vetra, a može i kišica mala. Ne smeta mi ništa. Je li tako? Samo da budem van grada. Van gradskog buke i svega ovoga što doživljavam. On to priča, ali njegov duh je radoznao jako i pun je, po sistemu mnogo hteo, mnogo započeo i dalje je kreator. Međutim, obično takvi kao nikad nisu zadovoljni sobom, jedno što su radili, možda baš zato što mu je Bog dao previše, pa se previše razudio, svašta je. Tako je, pa se nekad možda raspije. Da, da, je, i misli da je samo jedno, svako misli da bi bio savršeniji. Ali Bog da, Bog da ili Bog i kažnjava. Dati neke žene kao što je, recimo. Eto, i da li si? Pa da, to u redu je. Ovo je odgovor u odnosu na ovo u redu. Ne, ali moram nešto da vam priznam, Zahara. Evo, sada je Goca rekla nešto što, pa, delimično stoji. Ja isto kad me neko pita, evo ja lično, pa kažem, jao, pa ja bih volao da živim u šumi na selu, da me niko ne dira, ali moj duh to ne bi izdržao. Ali istina, negde ima istine u tome. Ima istine. Mislim da smo mi zaista prezasićeni. Bukom, gradskom, evo, Novi Sad, ja ga sećam kad je bio četvrtinu od ovoga. A nije više ni Novi Sad. Milina je bila doći tu. Novi doseljenici. Bio je kao u Sremske Karlovce dođeš, tako vam je bilo Novi Sad da dođeš. Sad je Novi Sad kao deo Beograda ili obratno, Beograd je deo Novog Sada. Upravo tako. I evo, ja ću sada dok slušam ovo divnu kompoziciju Vrelo, da prosto preusmerim priču malo na violinu. Jedan od vaših omiljenih instrumenta, vi drugujete tolike godine, najbolji ste prijatelji, čini mi se. Da kažem gledalcima da je Zahar nadimak Zahar dobio po slavnom nemačkom violinisti Helmutu Zahariusu, je li tako? Tako je. A ono što je meni zanimljivo da je majka vaša vama prva stavila violinu u ruke i od tada se nazvala. Da, jer bila je sirotica koja je završila učiteljsku školu u Sremskim Karlovcima. I tamo su moralo nešto svirati. Učitelji su po neki instrument trebali da svirali, su to plaćali. Međutim, pošto je lepo pevala, sažalila se profa iz violinista i kaže, evo, ja ću se džabe. I da nije bilo tih Sremskih Karlovca i tog profesora iz Sremskih Karlovca, koji je moju majku podržao, nikad se ne bi bavio muzikom. Bio bi propali fudbaler. A je li tako? A volite fudbal, loptu, pitate? Voleo sam fudbal i mislio sam da ću da budem Vukas ili Šekularac novi, ali ništa toga. Pa evo, ni Goca nije mislila će da bude pevačica kad je bila mala, ali tako? Ne, ne. Nisi ti imala tih ambicija? Ne. Ja nisam ni razmišljala o svom talentu, posebno otac koji je bio muzičar i pevač i koji je to relativno rano završio tu svoju karijeru, jer mu se nije dopalo, uvek je govorio nemoj da budeš političar i pevačica. Nijemu se ostvarila. Nisam bila sklona, ali ovom drugom jesam. Aha, dobro, pa evo, znam da je i otac, vaši roditelji su vama rekli da se ne bavite tamo trange-frange nekim profesijama. Da, nego da idem na pravi, da budem jedan čestit i dobar čovjek, pošten. U državnoj službi. I sad zamisli, mogao sam biti advokat, a kad se kaže advokat, uz to sleduje sve, samo nepoštenje. To ste vi rekli. Ne, kažu moje kolege, mada ima divnih advokata, moram da kažem, sreo sam mnoge dobre ljude iz pravosuđa, ali se nisam time bavio. Eto, pa dobro. Ali ste, Boga mi, se jeste bavili i bavite se još uvek pa svim i svačim. Toliko toga nismo rekli. Reći ćemo. A i ogoći ćemo sad posle Vidovdana. Ima dosta toga da kaže i Goca još. A vidjet ćemo i neke stare fotografije. Uživajte, Goca Lazarević i Vidovdan. Još jedna Zaharova pesma. Izgura smo i ovo. Vidovdan.
još jedna pesma koja je ušla u izbor za najpesmu 20. veka, koju peva Goca Lazarević. Divno, još uvek je, još jedno mora reći, služi i stas i glas. Ali možda gledalci ne znaju, Goca, da si rođena u Takovu, kod Gornjeg Milanovca. Otac Bogdan bio pevač i gitarista. Majku ne pamtiš, što si prošli put na tu temu pričala, ali zato brata Radojicu i tekako pamtiš, vas dvoje ste drugovali, jel' tako? Porasli smo praktično onako, kako se to kaže, ko pečurke, sve jedno. I držali se jedno uz drugoc i dan danas. Ja sad setih digresije, ako nema veze, u našoj porodici uvek je neko profesor. Svekrva mi je bila profesor, čerka mi je profesor, brat mi je profesor. I svekar je bio profesor. Ali moram isto tako, ja uvek to kažem i uvek ću reći, kada je Goca Lazarević u pitanju, prvo da vidite kako je bila lepa mlada devojka, vidjet ćete i tekako. Ovo je fotografija iz Đerdana. Ajde da vidimo. A ovo je sa pesmom Mara Mara Maramica. E, vidiš kako. Znači, ovo je 77. Ajde, evo malo nam komentariše već kad gledamo. Ovo je Noć Meraka, znači to je 83. pred sami porođaj. Ovo je isto 77. Aha, viš kako si imala fris, to se sad ta tako nosila, jel da? Da, da, ovo je koštana, znači, ali je fotografija negdje se... Ovo je fotografija 83. Ovo je negdje 80. recimo peta, četvrta, peta. Ali moram reći, evo sad kad gledamo i tvoje frizure i tvoje stylinge i tako... 78. Svi su hvalili uvek, dobro? Molim? 79. ti je ovo Iliđa. Evo ti 80. Da, ovo je šranje neka 76. sedma. Aha. A ovo si u narodnoj nošnji? Da, da, to je već, to mislim da je bilo 84. recimo. Ovo je 85. šesta. Evo, dok gledam ove fotografije Gocine, tako si uvek te dok reći, styling imala lep, uvek su te hvalili. Dakle, imaš, znaš, one kao modni žiri i ovam ono, međutim, Gocu nikad nisu kritikovali, uvek su ti hvalili styling. Da si ti to uvek sama birala ili si imala... Potpuno sama. I ja sam ostala dosledna sebi tome. Zapravo, nikada baš nisam voljela, ovo je negde 84. Treća. Nisam nikada voljela da se oblačim kao što se sve pevačice oblače. Imala sam taj problem tog. Mi smo stvarno u show biznisu i treba da se razlikujemo. Ne mogu da budem obučena kao učiteljica koja je krenula na roditeljski sastanak. Ali zapravo, baš nisam to volela i bila sam uglavnom kritikovana zbog toga, jer to nije bilo niti je sada komercijalno biti obučeno ovako. Misliš, nije prosto tipično za pevačice, malo jeste? Nije tipično, da, da. Ali evo dok... A pristojnije nego što treba za ovu vrstu posla. E, pa to. Evo je sin Miloš kad je imao dve godine. Evo ga, vidi, njega smo videli. A eto, ajde da samo ispričamo jednu zanimljivu priču da gledamo tvoje fotografije. Ima ih još, vrlo lepih. Kulturno-umetničko društvo Ivo Lola Ribar. Bila si tinejdžerka, mlada devojka, kada si... U kome je on bio šef orkestra. Pa to hoću da kažem. Baš sam to htela da kažem. A Milutin Popović Zahar, u isto vrijeme, šef Narodnog orkestra u KUD Ivo Lola Ribar. Kao naš Mića sad ovdje. Tako. E, tako. Jeste se vi onda upoznali u KUD-u? Ja i Miće. Ne, ne vi i Miće. Da, da, jesmo, da. Baš me to, to me interese. Pa... Mića će da potvrdi, baš kad sam ga pomenuo sada, šef orkestra ima pravo na određene privilegije. E, pa to tu priču. Znači, da prvi vira i bude biran. Budimo ozbiljni u ovoj ozbiljnoj emisiji. Prema tome, najbolje kad se jedan posao pretvori u unosan putovanje po svetu, tu ima i malo tezgica, malo zarade, lepe, pa onda se to završi brakom koji se raspadne, bar kod mene. I kod mnogih mojih kolega, kod Miće, ne znam, on je stabilniji mnogo čovjeka. Prema tome, sve se svodi na jedan biznis koji je i plezir, plezžar. A, pa dobro, ali da. Dok je trajalo. Kad nije trajalo svak na svoju stranu. Spoji se lepo i korisno. Ona ima svoj, nađe konačno pravog muškarca, ja nađem pravu ženu. Sve je u redu, ostajemo kolege do kraja. Pa da ja vam nešto, kako bilo da bilo. Tako je. Pesme će ostati. Vi imate oboje uspešne karijere, svako u svojoj nekoj priči. Opet sarađujete... Dakle, nije bilo loše što smo se družili. Pa ne, ozbiljno. Osvorio je najlepše pesme, da kažem, u tom periodu u kome smo mi živjeli. Znači, to je bilo
očigledno stimulativno smo delovali jedno na drugo u stvaralačkom smislu. Pa kad je imao divnu inspiraciju. Je li tako? Moje drugarice. Nemojte njega da pitate jer će on biti u kontri. Ništa, evo neću. Ništa neću. Ja sam sad malo da sviramo. Strogo poslao. Jel možemo? Da, da. Evo, opet Šenova gitara i gudalo. Ja neću, ja sviram harmoniku, ali violinu ne. Jedna Ševa za naše uši da uživamo. Može? Ne znam da li ću ja znati sad ovo da sviram. Ajde. Evo kako je Zahar izgledao pre 20 godina. Ima toga? Imam, nego šta, sada ćete vi to da vidite. U Zahar show, pazite, ali isto Ševa. I evo dok slušamo i uživamo ponovo u Ševi i u Zaharovom mladom, to jest malo mlađem licu. Malo mlađem licu. Verovatno ste zaključili da je i Zahar tako mangup šeret kao i Goca. Goca je isto, ja volim kako ona ume da se našali i na svoj i na tuđ račun. I znam da je uvek onako kad negde nastupamo zajedno ili radimo,
Goca kolo vodi kad su viceve. Pa da, sad digresija za ševu, mislim da je u toj kompoziciji koja je fantastična. Znači, isto ima šeretluka i zbog toga više, kako reći, veći uspjeh imaju i oni instrumentalisti koji imaju tu vrstu improvizacije zvanu šeretluk u izvođenju. Upravo, zato sam ja i na temu šeretluka, lepo si taj termin sad, zato što stvarno to, pričamo i o emociji i o tome, pa i o šeretluku, to izvija iz ekrana, iz vašeg instrumenta. Ali u stvari svi muškarci vole ševu. Naravno, violinist. A pa da, to vam verujem. To, Zahare, mogli bismo o tome u nekoj drugoj emisiji, u nekom drugom terminu. Pa i ovo je šeretluk. I ovo je šeretluk, jel tako? Dobro, evo, Zahare, kako ste vi izgledali kao mladolik? Volele su vas žene? Pa. Boga mi i vi njih. Ja sam bio pogrešan izbor. Pogrešan izbor. Ajde dok ovo uživamo, još samo da kažemo za pred kraj. Nećemo reći, nećemo imati vremena da pričamo o scenarijima koje ste napisali, o knjigama koje ste uradili, o divnim nekim temama. Trebala bi nam još jedna emisija, ali moram da spomenem ovde Olimpika. 1998. godina u čast Omladinske olimpijade u Moskvi, to je koncert klasične muzike. To je čuveno zaista i to svi negde znamo ko se bavi ovim poslom. Ali ajde da kažemo nešto novo vezano za to. Vezano je... Čujem nešto zanimljivo. Neko je to slušao i onda sam dobio iz određenih kulturnih centara naših znalaca da bi to bilo dobro izvesti pred olimpijadu u Brazilu, u Beogradu i eventualno da Brazilska filharmonija to izvede. To je Merima Njegomir najviše na tome se potrudila da to prezentuje. I mogu da kažem da smo u vladi naišli na odličan prijem. To je kompozicija koju bi Srbija poklonila olimpijskom sportu u doba kad imamo najviše sportista na jednoj olimpijadi. Svaka vama čast. Svaka čast. I još jednom napomena, uskoro ćemo mi to ponoviti, ako bude bilo potrebno kanalu Radio Televizije Vojvodine, lep koncert Zaharov, evo vi ćete reći koju pripremi. Priprem je koncert jedan u studiju M koji je meni uvijek prestižno i divno mesto. Izašli su mi u susret i generalni direktor i direktori produkcije muzičke. Tako da ću dovesti ansambl Anima Slavika u kojeg 5 do 6 operskih pevača koji dolaze, a i koji pevaju popularne pesme. Da vidimo da li se nešto dešava u nekom boljem smislu reči. Ako pevaju skolovni pevači, onda tu je nekoliko popevača, nekoliko narodnih pevača. Biće i Merima Njegomir sigurno gosti. Jana Bekuta. Pa i ti ćeš, ukoliko platiš nešto, znaš, bakšiš neki. Ali, daleko je do tog koncerta. Vidjet ćemo. Možeš ti mene da izbjegaš koliko hoćeš. Ali ako koza laže, rog ne laže. Možda peva moje pesme kogod hoće. Ali samo sam im ja dala dušu. To stoji. Njima si dala dušu, ali si meni uzela. U redu. I to je u redu. Eto, dobro. U svakom slučaju mogu ja da zapevam nešto? Da, sigurno. Evo, Goce i ja pa u duetu. Naravno. Dobro, može, uvežbat ćemo nešto. Može. Mi smo radili neke slične stvari, samo naravno ti mnogo, mnogo kasnije. Izgleda da je otuda neka naša, kako bih rekla... Spona. Spona psihička, gde ti i Mića ste bili u istom kudu, on je svirao, ti si... Igrala. Hvala Bogu, nije tu bilo nikakve. Ja to nisam znala. A nisi to znala. Ali ja nisam znala, malo pre sam... Mića me odao, dobro. Odao te Mića, u najljepšem smislu rekao da si bila najbolja solistkinja u folkloru. Istina. E, da, da, da. Vidi, to je tačno. To je tačno. To je tačno. Jeste i da si... Ozbiljno. Da li iskoristio poziciju šefa orkestra? Zamisli, nije, zato što sam ja imala 6 godina, on je bio... Mnogo, mnogo. Pa dobro, nešto. 6. Za mene 6 godina sam imala kad sam počela posle 16. Onda je ovo nekako... Onda već mi nije bio šef orkestra. Onda je ovo totalna propast. Besmisleno, je li tako? Ali sad si me zbunila, pa nisam znala da to... Da, igrala sam Čardaš sve o 16 kako mi će svira. I vlaške igre. Jel možemo da vidimo nešto iz toga? Ajde, vidjet ćemo u nekoj emisiji, možda novogodišnje da napravimo. Ne, imam jednog Čardaš svirača tamo. Dvojicu. Evo, sve ćemo uvežbati. Sljedeći put. Ja polako moram da odjavljujem emisiju, ali bilo mi je divno sa vama družiti se oboma. Mislim da smo napravili onako pravu pitku stvari, da će gledalcima biti zanimljivo. To je ono što jeste moj cilj uvek. Ja mislim da je bilo iskreno, zaista. Bez nekog pretjeranog hvalisanja, bez obzira što si ti brojala mnogobrojne moje talente, kriva je samo jedna energija sa kojom ne znam šta ću.
i ništa više. A je, dobro, dobro. Što se mene tiče, ja se zahvaljujem što on mene nije planirao ovom koncertu, znači ja ne bih znala ništa lepo o sebi da kažem, da nisam bila izazvana činjenicom da nisam pozvana na ovaj koncert. Eto, eto, to Goca nije znala, ali hvala vam još jednom, onako ja da budem ipak zvaničan za kraj. Meni je bilo zadovoljstvo. Svako svira sa svojim bendom. Dogovori se ti sa, evo, ti simfonijski orkestar. Ali za kraj ćemo, da, još jedna pesma Zakarova koju je pisao Goci, Oprosti mi što mislim na tebe. I eto, to bi otprilike bilo to, nadam se da je vreme brzo i ugodno prošlo. Mi se vidimo za 7 dana u premijernom terminu ponovo. Ja sam Nataša Ilić-Jovanović, a ovi divni momci koji su danas pratili Gocu u ovoj emisiji, Veliki narodni orkestar Radio Televizije Vojvodine pod upravom Miće Jankovića. Hvala vam, momci. Još jednom hvala ekipi na realizaciji večerašnje emisije. Vidimo se prijatno. Izvoli, Goc. Da li ljubiš jednu drugu ili se opet nadaš meni? Da se sećaš na rastanku, kad ti dala cvet crveni? Da se sećaš na rastanku, kad ti dala cvet crveni? Prosti mi što mislim na tebe, noća sam te videla u snu. Po 100 puta pitala sam sebe, što se snovi ne vraćaju. Nisam smela.